Sedite se udobno i spremite se za nezaboravno putovanje kroz vreme. Spremite se da saznate kakva je škola nekada bila, a kakva je sad. Neke stvari u njoj su se promenile, dok neke stvari uvek ostaju. A kada sam ja išao u školu, stvari nisu bile ovako. Đaci nisu bili ovako nepristojni i nekulturni. Znali su da cene prave vrednosti. U moje vreme je bilo drugačije. Sada ti. Što je škola zgodna, leči lenjosti samoću, da mi je kuća rodna, šteta što ne radi noću. Što je škola zgodna, leči lenjosti samoću, da mi je kuća rodna, šteta što ne radi noću. Da mi sam svojo škola. Da, opet se čekao, vidio se. Otme znaš, pogledaj. Koga je video? Koga? Slobicu Marinković koji je malo ministarka sada koji tuši jakinom vozi dole u višu žensku školu. Aaaa. E, šeši ne vidiku. Dobar dan, gospodom. Dobar dan, gospodom. Dobar dan, gospodom. Da vidimo. Ko je redan? Ja sam svoj redan. Zatvori prostor. Čekaj. Šta ti, Prodanoviću, misliš ovako kao redan? Ko bi trebalo da ide po šešir? Mogu ja, mogu ja. Polako, šešir je jedan. Mogu da idu samo dvojice. Neka ide. Mogu ja, molim ja. Ni po babu, ni po stričevi. Nego po azbučnom redu. Neka ide Rajić Branislav i Simić Vasilij. Dakle, jako je. Ko je otvorio prozor? Verujte, gospodine, ja nisam, majke. Ako molim? Gospodin je redar, a ne zna ko je otvorio prozor. Iako mu je poznato da sam ja izričito naredio da se taj prozor za moje časove ne otvara. Redarova je dužnost da otvori oči i vidi ko otvara prozor, a ne da se ponaša ko... Prodanović, da bude još nedelju dana redar. Kako? Ne može. Molim? Ko je to rekao? Cinić Ivan. Kako Cinić? Kako ne može? A ko je ovde razredni starešina Zvekana? Pod Zvekanu mi podrazumevamo biće koji govori nerazumno. A moja upadica je bila sasvim na mjestu. Jer je posljednje nedelje do mature. Dobro. Dobro, nisi Zvekan. Nisi Zvekan, ali si mi upao u reč. A to nije odnos koji treba da imaju maturanti prema svom profesoru i starijem. Nisi Zvekan, ali si nepustan. Cviću, budi ljubazan. Prodanoviću, i ti budi ljubazan, postani ovdje kod njega. Pavle Popoviću, zašto dižeš ruku kad ne propituješ? Ne, profesore, može li Jaša Prodanović da ne stoji? Jela, zašto? Pa, ja sam otvorio prozor. Nisam ja zaboravio vašu naredbu, nego sam mislio da nemojte da promože. Pa, mogu ja da nabacim šeširi kad je prozor otvoren? To si dobro primetio. Ali danas sam loše raspoložen, a Prodanović ima da stoji i da nauči šta je reda. Vi znate, gospodo, da ja nisam neka srca. Sedi, Popović. I ti učeš. Cviću, dođe ovom. Zapisan si ovde da nisi bio u petak u školi. Da li ti je to poznato? Poznate mi, gospodine. Ovo što ovde piše je fakat. Misliš li ti to pravdati? Mislim, imam opravdanje. Nasunite se njim. Petak sam pošao u školu i što se zamislio. A o čemu, Cviću? Prirodnim naukama, gospodine. Dobro, prirodnim naukama čovjek može da se zamisli. I šta je dalje bilo? Iđeš i tako zamišljen. Naletim na ulični stup i udarim glavama njega. Opet na ulični stup. A gde Cvić? Kako gde? Ispred Narodnog pozorišta. Opet ispred Narodnog pozorišta. A dobro, ispred Narodnog pozorišta ima stubova i čovjek može da udari glavom od njih. I ovoga puta ću prihvatiti tvoje opravdanje. Sedi. Iako, napiši to. Moram primati napisku. Razumem, gospodin. Napred. A vi ste to? Pa gde ste do sada? Omlatili smo šešir. Molim? Matili smo šešir kamenica. I to ga nismo pogodili, ovo ja sam vam se potrebio. Ja sam se preonalio. Ja sam gađi kamenicama. I pošto ga nismo, i dobro smo godili. Ne, hvala me, prvo, molim se. Za mjesto. Da vidimo. Ko nije odgovarao nemački po šesti put? Zvonilo! Molim? Opet nisam čuo da je zvonilo. A zvonilo. Onda odgovaranje ostaje za drugi put. Dođi, ako mi da... Sve najljupo, najljupo, da se uđe. Thank you.
Danas smo imali gađanje, gde je danas Teliše teglim tešku torbu. Ma šta ti znaš šta je teško? Sam misli da se džak u vreme truraca. Oni su morali da pišu na glenim pločama i sve to kasnije da suše na suncu. Shvataš li ti to? Pa, shvatam. Cigle su glenine ploče nepismenike truraca. Izaći ćeš iz ove škole, a ništa neće te naučiti. Dobar dan, profesor. Dobar dan. Dozvoli, sedi! Dozvoli, tišina! Cezar je za vreme svoje vladavine dozvoli još u starom Rimu u svojim tajnim porukama koristio dozvoli... Šifre, profesor, šifre! Dozvoli, tako je. A šta je on to činio? On je to činio iz dozvoli jednostavnih razloga, da prijatelji ne bi mogli da odgonetnu njegove namere i planove. Kako prijatelji, ba da ne prijatelji, profesore? E, opet će ti biti malo. E, nemoj tako je dozvoli da je čvrkaš po glavi, možda dobije dozvoli potres mozga. Ja. Pitanje je dobro. Zašto prijatelji, a ne dozvoli neprijatelji? Zato što se znalo da je prijatelj u dozvoli starom Rimu pre svega bio najveći neprijatelj. I Cezar je to znao. I on je na samrti rekao, zar i ti dozvoli sine Brute? Cezar se izražavao šifrovano, ne razumeš? Aha. Est belum belis velare puelis. Opet. Dozvoli, šta to dozvoli Berte? Lepo je rat ratovati s lepim delikama. Ja. Ajde, mašu čašak! Zašto? Kako zašto? To cikaraš Cezar je dozvoli mlake misli koje on dozvoli govori o trenucima raznih slabosti prema, dozvoli suprotnom polu. Tako je, profesor. Da. Što smanjuje dozvoli razrednu borbenu gotovost. Mislim da si odmah rekao ono pravo. Beni, vidi, dozvoli bici. Dođo, videk, pobedi. Tako je, Mihajlo, ajde, vrati se. A zvonilo, zvonilo? A, nije zvonilo, dozvoli dok ja ne dozvolim. Dozvoli, sljedeći čas idemo na debelo, dozvoli brdo. Takav je plan. Niko, da li ti se pela? Zašto? Pa da te pratim. Ljubite mamicom čelo duhovi. Ja, hvala, nisam meni bol. Bottle with this something like no other. Sky on the dark, streets gon' clutter. Meat ass niggas out there gon' suffer. Reps gon' quit, it's getting hectic. The shit got deep, right about the time when the stairs get the beat. That's when my shit hit the street. Shit gon' shake up, squad gon' break up. Coats gon' get pulled, niggas gon' wake up. Everybody gon' see a chance to eat and chance the street. You know they gon' dance for me. They shackle me from hands to feet. Cause I gave the jail system a chance to speak. You know the cops wanna trap me up. The block wanna clap me up. It won't stop till they crack me up. Gag me tough, he gon' back me up. R.O.C. Fleet, come on nigga, back me up. Yeah. Yo, hey yo, miss me.
dođi, svašta se priča. Stvarno. Sina sam bila na kuku s plavom. Znači, bilo mi je vrčaška to nešto. Mogu tebi, i šta si obukla? Obukla sam ono moju novu crnu haljinu, mini bez leđa, znači ono house. Bilo mi je malo hladno, ali bitno da sam bila najlepša. Ma idi, totalno si moderna, mati. Sviđaš mi se majke mi. Da mi malo učimo, ti treba u gumi. Ajde, priši, priši. Nego, nisi mi rekao, šta je bilo sa njim nekako što vozi luditelji? Nije te valjda ispalio. Ma ispalio. Smetamo što svi frajeri gledaju mene. On mato pa ga nervira. Ma pusti ga, ne znaš šta propušta, njem ti se nervira, šta njegov gubita. Pa realno. Nego ljudi, hoćete da čujete najnoviji hit koji sam snimila na grad? Naravno, naravno. Ma pisite, čekaj da razmislim. Ljubav mene, e da. Ma naravno, ajmo boli. Nisam to što misliš, samo jedna plavuša. Kako ste samo obukli u školu? Pričaju o noćnom životu i momci. U moje vreme, devojke su noću bile u kući sa svojim roditeljima i čitale knjige, a ljubav se izjavljivala serenadama. Dobar dan, gospodine kolega. Dobar dan, gospodine direktor, otkud vi? Gospodine kolega, gospođe gospodina ministra Marinkovića, mi se žalio na vaše žake. Mitrović Milor i Petrović Mihajlo, oni su noćas, gospodine kolega, uznemiravali pomirni Marinkovića. Kalamine su pod prozorima i pevali su, gospodine kolega, pevali. Pevali? Da, drsko su pevali. Dakle, tu stvari ispitajte i iskrenike kazujte. Moramo čuvati ugled koji uživa prvobuška gimnazija.